Glasaj, opet ću ti biti ne. Ovako da predstavimo, bio je to Vojislav Mutić, 24 godine iz Niša. Koliko ima? 1. Ali vredan. Samo moj glas. Pa ajde objasni, Viki, zašto ti da. Pa zato što mislim da je trebao da dobije još neki. Pa nije ovo za jedan glas, nemojte zezati. Ne kažem da je sad za sva 4, ali nije ni za jedan, nemoj da zezaš. Dragane? Pa tako je kad se zabrlja kod prva 3, 4, 5 kandidata. Pa nije, ali nije za jedan glas. Ja bih rekao nešto ako mogu. Despiću trebao si da daš da. Kako? Trebao si da daš da, dečku. Pa ajde, Bosanac ne kaže pa ću ja, pa Zorica pa ću ja. Može Zorica, jesi okej kolegice? Prva pesma je potpuni... Šokant. Potpuni fijasko od bezvoljnosti. Ajde, ja ću da kažem. Hoćete li da ti kažem, slušaj ti tamo, šta bi rekao tvoj tetak Bane, harmonikaš, baš me interesuje. Čiji tetak? Ti si me pomešao. Tvoj, iz Kanade. Kod koga si bio, neka, zvao me čovjek pričao. Bane? Bane, da. Šapca Bane? Da, tvoj tetak. A kako kad svira Bane harmoniku? Pa svira, reče, kaže, nije te mogao... Nemoj da ozbiljno. Ja, samo da završim pa ćemo to nasam. Odakle mu kredit da te zove u Srbiju iz Kanade? Pa kako odakle mu kredit kad genija zovu samo da kaže reci mu nek se smiri, ne možemo više iselit će nas iz Kanade koji god veze imamo si. Dobro, okej, ako je tako onda okej. A i tetka te je pozdravila inače. Hoću da ti kažem koja? Od one 2. A lažeš, kako ti to? Pa šta ti je bre? Ovako, prva pesma Fijasko. Ta je pesma potpuno razdročkana, toliko neinventivno otpevana, toliko tekst ništa ti nije značio. Melodija, neka pop varijanta Džeja koji je pevao neki pop, odnosno šlagerski, ali namazanim trilerima. Gledaš me čudno, saslušat ćeš sebe kad bude ova emisija išla pa ćeš čuti. Druga pjesma, početak same pjesme je potpuno, nema veze sa životom, falš, uzdrman se, samo da se dočepo ono gore, tarararara, i sad to je ko žita jela, zelen bor, jedva čekam, to ništa nije. Prema tome, tvoj najlošiji nastup do sad i ja stojim iza svake svoje riječi koju sam izgovorio. Momče, talentovan si, ali si fušeraj u vježbanju. Ono što ne znaš da skineš, da otpjevaš, da ga nadogradiš. Ono što je Viki rekla, zašto nisam prethodnom kandidatu mogao zamjeriti Bešića? Jer je on Bešlića skinuo, pa je presladio, prevalio više nego što treba. A tebi je svega falilo i do života ti nije bilo, tako si mi delovo. Eto. U redu, hvala najlepše. Znaš, ovo ti je istina, jeste bolna, ali istina. Ako prođeš dalje, veruj, upamet se vežbati, vežbati i vežbati. Hvala lepo. Hvala, Dragane. Zorice, Desigirice. Zorice, izvoli ti prvo. Kao duet da nastupimo ili šta? Ajde. Ne, dođi. Ti Zorice prvo. Rekao si Zorice, Desingerice i onda... Ne, vi ste ostali, rekao da li neko možda neće da kaže. Hoće Zorice, izvoli. Desingerica x Zorica. Da. Muštiklica. Reci kakva pesma, Muštiklica. To je duet u najavi. Sad da čujemo Zoricu. Sve što ti je rekao Dragan, ja se slažem, a meni je prethodni kandidat, ti si imao peh po mom ličnom mišljenju, što si izašao posle prethodnog kandidata koji nas je rasturio u interpretaciji, u kvalitetu, u energiji, u emociji, u svemu. I onda kad si ti izašao, to je bilo ništa. I mislim da ko te turio da izvineš posle njega, taj ti ga je zapržio. Srećno. Hvala puno. Despiću. A nisam ni ja ništa rekao. Izvini, Viki. Ajde, Viki. Slažem se sa Zoricom da je to bio njegov peh. Vojislave, ti si jedan jako fin i kulturan momak. Ja tebe znam iz ranijih sezona takmičenja. Jako lepo večeras, elegantno izgledaš, sredio si se, skockao si se. Tvoj jedini peh je bio ovo što je Zorica rekla. Jer je prethodni kandidat bio jako dominantan i onda posle njega je svakom teško. Svakom je zeznuto. Ali ti
po mom mišljenju si bio za 2, sigurno, a možda i za 3. Ljudi, drugi je krug. Znači, moramo samo da znamo šta je drugi, šta treći, a šta ćemo raditi u 7., 8. i tako dalje. Znači, ako... Mislim da samo... Pobićemo se. A pogotovo smo bili... Ako bude trajala ova sezona. Hoće naravno, trajaće, ako Bog da. A pogotovo smo prema nekim kandidatima, evo i u ovoj emisiji bili blagonakloni, blagodari i onako darivali smo. Ako tebe su ga baš zategli, znači ne kažem da je bilo savršeno, ali žao mi je što je samo jedan. Nije loše, ali nije ni Porsche, tako Viki? Hvala puno. Pa dobro, naravno, nije ni Porsche, ne kažem da treba da ide direktno, ali nemoj, brate, trebao si da mu daš, da, ajde. Pa, hoćeš ja? Ajde, brzinski. Bajiću moj, mora to mnogo uverljivije biti. Ja mislim da nema to apsolutno veze sa prošlim kandidatom. Ima veze kako ti to nas ubediš, na koji način nas ubediš da to što ti pevaš, da ti verujemo. Nekako, mislim da ti treba više nekako možda motivacije, možda želje za tim, možda nekako... Eto, tih nekih manipulativnih sposobnosti, ne znam, znaš, nije mi bilo ubedljivo. Sve što si radio je bilo veoma kulturno. Eto, lepo, kulturno, nežno. Eto. Složio bi se sa Bosancem sve. Pa naravno, konačno raspoloži tetku Vidojku tamo u Kanadi da ne plače svaki put kad te vidi, kaže šta radi, tako jedno divno dete bio. Malo priglup. Jelena je ko luda bez tetke Vidojke. Ajde, Bosanac, ubrzaj ga, viš da a žena ima hoće on da se tetku šlogira. i drugu, Lepojku. Bosanac, upravo su svi promenili kanal. Niko ne želi od Desingerićeve tetki da sluša. Bio ovo je kratak rodoslov. Ni o njemu da sluša, a ne o njegovoj tetki. A ima i tetka Džaleta. Da čujemo tebe, Jelena, izvoli. Vidojka, Jelena, molim te. Prvo, ja smatram da prvo, Despić, koji je večeras davao i šakom i kapom glasove, i onim najgluvljim kandidatima je davao glas. Kad sam dao šansu? Da, čak si i onim najgluvljim davao glas. A kad sam dao šansu? Obično sam da reći ne prilazim. A nisi dao ovom dečku koji jako lepo peva. A kad sam dao šansu? Večeras nekoliko puta. Kad sam dao šansu? Večeras nekoliko puta. Kada? Večeras nekoliko puta. Kada? Evo večeras. Pa evo kod prošlog kandidata. Ja neću pričati o tvoj tetki iz Pržogrnaca, ne interesuje ni ti. Pogrešio si što nisi dao da, jesi gluvačima davao da. Večeras ne znam što nisi ovom dečku dao da, ali si se ogrešio. Viki, hvala ti što si dala glas. Sad ja pričam, a ti ćutiš, ne. Ne, Jelena, ne, pusti me da završim. Ovaj dečko je zaslužio mnogo više. No. Despiću, pusti je da kaže. Pusti je da kaže, sačekaj. Sam ti rekao nećeš izdržati kraj emisije? Ne, samo ajde. Znači, sačekaj, smiri se. Možeš take it easy. Ajde, beži tamo, ajde. Nasilje. I ovo porodično nasilje. Pusti je da kaže, pusti je. Ne, ja sam samo dao Zorici dao... Viki, kontroliši svog usvojenog sina. Samo sam dao Zoricinom kandidatu jednu priliku, to je jedno da... Dobro, ali pusti sad nju da kaže, pa ćeš ti da odgovoriš. Ja ne volim da se laže, nemoj da se... Viki, dođi po njega, dođi po dete i odvedi ga. Ja sam veoma realan. Dečko se sklonio 2 koraka dalje. Ali pusti je da kaže, pa ćeš replicirati. Ja čak mom kandidatu kažem kad ne treba da dobije, a dobije 4 da. Okej, ali pusti je da kaže, pa ćeš joj odgovoriti. Pusti je, ne možemo... Nećete voditi više ni na pecanje. Izvini, mama. Ajde, čujemo Jelenu, molim vas. Moramo ubrzati tempo, Jelena. Ajde. Viki, hvala ti što si dala glas. Ovaj kandidat definitivno zaslužuje više od 1 glasa i vidjet ćemo šta će biti u baražu. Ja ne znam da li je pevačica ili voditeljka. Čekaj bre, pusti je da kaže. A, dobro, izvini. Viki, jesmo se dogovorili da kontrolišeš tvog malog? Čekaj, on je rekao, ajde Jelena, daj, kaži sa ti dalje. I želim da kažem da ste se večeras ogrešili ovog dečka. Možda nije bilo njegovo najbolje izvođenje, ali za 1 glas nije definitivno. Za 1 glas nije. Trebao je da dobije. Hvala, Jelena. Ne glasamo mi, izvinjavam se, samo 1 rečenica. Ali ako ste tako čuli, ako je to vaš utisak večeras bio... Mi ne glasamo da li je trebalo, da li bi nešto bilo. Da li je to bio vaš utisak takav? Utisak, to je. Okej, poštujem.
Hvala, hvala. Ajmo u backstage da vidimo šta kaže Ali tvoje podrška. glasanje ne poštujem, Despiću. Ne, sad Zato što si njaške. davao gluvačima. Ne, sad njaške. Bosanac Samo ne sam daje, jednom Zorici Zorica dao. ne daje, ali ti daš Samo sam gluvačima. jednom Ovaj dečko Zorici nije dao gluvač. i to će mi dati 50 € za to. Znači, samo sam jednom Zorici dao glas. Nemoj Znači, zbog inače, tetka, ja nikad... nemoj zbog tetka Džaleta, Dobro. molim te. Nemoj. Okej, ajmo u backstage da vidimo kakva je situacija, šta kaže podrška, da li je zadovoljna. Podrška je ponosna, sigurna sam. Ja sam ovdje sa njegovom djevojkom, eto ti možeš reći ovo što smo nas dvije pričale. Ja sam bukvalno prezadovoljna i ponosna sam na njega i zauvek će tako da bude. Zašto bi bilo drugačije? Reci mi, molim te, to uzeti ti meni mikrofon, nema veze. Radi, ne, radi ti, ne, sad kad smo isto tu smo. Jer to znači da ga voliš stvarno i da si odmah htjela da Tako svi je. mi to znamo. Tako je, Reci mi, naravno. molim te, sad će on nama da pokažu baražu. Koju misliš da će pesmu da izabere? Pa po njegovom mišljenju mislim da, to je po mom mišljenju, izvinjavam Da. se, mislim da će da izabere drugu pesmu. I neka, jel misliš, na koliko je posto bio večeras u odnosu na glasove? Jer znamo, mislim, znam da znaš da on to može bolje, ali da. Pa uvek može bolje, naravno. Ja misliš da će da prođe dalje? Mislim da hoće. Eto, ja mislim da ti ovako jedna ljubav daje mnogo jedan veliki vjetar u leđa, da nastaviš dalje, a stvarno, jedva čekam da vidiš kako te gledala sve vrijeme i dok si stajao tu i ćutao i pričao, znaj da te ovdje s ove strane neko baš mnogo voli. Bravo, Ćao. hvala ti, srećno. Vidjet ćemo šta će uraditi u baražu ovaj takmičar.